U Babušnici je u toku fudbalski kamp za decu koji vodi proslavljeni fudbaler Albert Nađ. Kamp je besplatan, a deca imaju priliku da nauče osnove fudbala i da korisno provedu slobodno vreme. Fudbalski teren u Babušnici nikad puni. Stotinak mališana dolazi dva puta dnevno u školu fudbala. Pa meni je baš super, imam društvo i lepo je. Sad, na kojoj ti poziciji igraš u timu? Pa odbrana. Bek? Da. Odlično, i kako ti ide to? Pa, dobro je. Ko je bolji fudbaler, dečaci ili devojčici? Dečaci. Dečaci su da, zato što je napornije, a devojčice ne može toliko da izdrže. Učeno se da za ono što hoćemo da postanemo treba trud. Mali fudbaleri imaju i publiku. Jako sam zadovoljna, sin Teodor jako voli fudbal, tako da je tu u jednoj od ovih ekipa. Znamo da su deca dosta vezana za telefon, za kompjutere, imaju probleme sa kičmom, sa vidom. Ja kažem sada dva puta dnevno su odvojeni na nekih sati po vremena minimum od toga, tako da zaista dosta znači. Organizatori su iznenađeni velikim odzivom dece, zato očekuju da će ovaj kamp postati tradicija. Za sada procenjujemo da je oko 100 dece prošlo kroz ovaj kamp Alberta Nađa. Interesovanje je veliko, svi su oduševljeni i pitaju kada će naredni trening, što nam je najbolje potvrda da je sve uspelo. Obično ti veliki talenti su u malim sredinama i nemaju toliko velike mogućnosti da iskažu svoj talent. I onda definitivno trebamo da ih tražimo. Babušnički mališani su prvo poluvreme već dobili. Umesto kompjuterskih igrica odabrali su loptu i travu. U drugom poluvremenu takmičiće se sami sa sobom koliko mogu da istraju u nameri da savladaju fudbalsku veštinu.